Novopazar Kajla Lukač boriće se u nedelju 16. februara u Minhinu za svetski šampionski pojas u full kontaktu u verziji svetske kickboksi karate unije. Titulu u kategoriji do 62,5 kg brani domaća predstavnica Mari Lang. Lukač je 8 godina mlađe od protivnice koja ima mnogo više iskustva u profi konkurenciji. Lang je specijalistkinja za full kontakt, dok je učenica Huseina Dupljaka najbolje rezultate beležila u low kicku. Hendikep za Novopazarku mogla bi da bude i konkurencija do 62,5 kg, s obzirom da se do sada mahom borila s takmičarkama čija težina ne prelazi 56 kg. Podsjetimo, Lukač je 2013. bila profesionalna prvakinja Evrope u low kicku u verziji svetske kickboksi karate unije. Čekao mi taj meč u Minhenu, profi meč full contact. Mi inače ne radimo tu disciplinu, ali potrudit ću se da dam sve od sebe. Uz pomoć mog trenera Huseina Dupljaka trenirali smo taj full contact i naravno s mojim klubskim drugarima koji sam radila sparing isto full contact. To je bila Elma Hajrović, Damir Cama, Mohamed Ali i naravno Dženisa Bihorac koja je počela da trenira. Šta Ela misli o rivalki? Pa gledala sam mečeve, ona radi kontragard, trenirali smo ovde, daću sve od sebe, nadam se dobrom meču. Šta od meča očekuje trener Husein Dupljak? Ela radi disciplinu low kick, možda radi i K1, možda radi isto i full kontakt, nikakav problem, mi radimo i državna prvenstva i bilo šta, nikakav problem. Mene zvao organizator Štefan Lejko i predsednik federacije Veka Klaus, pitali smo da li Ela može da digne do 60 kila da bi radila, do 62,5 kila sa Mari Lang. Ja sam rekao da vidim sa njom kako je, šta je. Onda smo se dogovorili da radi full quarter 5x3 i međutim odlučili smo da radimo taj meč i inače radit ćemo sad 16.2. taj meč od 19 časova, ima da prenosi sport klub 1 i prenosi će Satans nemačka televizija. Ja se nadam da će Ajla da odradi izvoreno dobar meč. Gledali smo Mari Lang, ona inače kontrašica. Mi smo radili neke sparinge tu, radili smo taktike da kako će raditi sa kontrašicom. Nadam se da će verovatno biti dobar meč, a i nadam se ako Ajla bude dala sve od sebe, da će sigurno uzeti tu titulu. Meč u Minhenu je lepa prilika za promociju našeg kickboksa u Nemačkoj, Evropi i svetu. Mora da se pojavimo negdje u svijetu da bi ovi momci ko što je Demir Cama, Mohamed Ali, ima tu još mnogo faru, ima šta znam, još mnogo momaka i devojaka koji bi mogli sutra da rade mečeve po Nemačkoj, Holandiji, Belgiji, bilo gdje da bi zaradili neki novac. Lang ima impresivan skor, 36 borbi, 36 pobjeda, od toga 9 nokautom. Kako joj se suprotstaviti na najbolji način? Radimo jednu nožnu tehniku. Ako prođe ta nožna tehnika, sigurno će popit na kao od Mari Lang i nećemo da ustane, veruj mi. Samo ako to upali, a mi to smo vežbali već skoro 20 dana tu taktiku i ja se nadam da će Ajla dati sve o sebe, da će odraditi to i mislim da će pobediti Ajla.